Tradicionalno na Vidovdan u opštinskoj organizaciji penzionera u Smederevskoj Palanci održan je Vidovdanski šahovski turnir. Kako je protekao, kakvi su rezultati, kakvi su utisci, ali i u drugim aktuelnim temama iz opštinske organizacije penzionera ovog jutra razgovaram sa Slobodanom Pantićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, dobro jutro, bolje vas našla. Evo, tradicija se nastavlja. Održan je još jedan šahovski turnir. Da li je možda ove godine zbog ovih visokih temperatura bilo nešto manje prijavljenih ekipa ili eto, nekako se smanjuje taj broj ili je na nivou od prethodnih godina? Pa, u pravu ste, možda malo i uticaj vremena, verovatno i penzioneri odlaze na odmor, da kažem tako. Tako da nismo okupili ekipe kao što smo ranije godina, ali smo u svakom slučaju imali, znači, tri ekipe. To su bile dve naše ekipe, ekipa penzionera Velike Plane. Planirali smo da pozovimo još neke druge, međutim, kada smo kontaktirali, nismo naišli na njihovo ovako razumevanje da bi mogli da učestvuju i zbog svojih obaveza i problema, tako da smo, kažem, te tri ekipe organizovali, ali u svakom slučaju turnir smo održali i moram da kažem da je turnir po meni bio veoma uspešan, znači takmičili se ekipe baš ozbiljno i da kažem samo da ove godine ponovo je Palanka, jedan ekipa, naša prva, znači bila prva, da je Velika Plana, udruženje penzionera opštine Velika Plana bila druga, da je naša druga ekipa bila treća, tako da smo mi, kažem, zadovoljni tim uspehom. Moram da kažem da smo pojačali našu ekipu, evo da istaknem to, da je u naše redove došao i učlanio se u našu organizaciju penzionera, samim tim i postao naš član i igrač, gospodin Rajković, Dule Rajković, velemojstor, tako da smo na prvoj tabli bili neprikosnoveni i to je upravo donalo pobedu, da kažem, toj ekipi i prvo mesto. Moram kažem, su kolegi iz Velike Plane se nadale da će da budu prve, jer u zadnjih nekoliko slučajeva, odnosno nekoliko tih turnira, su oni bili pobednici upravo zbog toga što imaju stvarno dvojicu izvanrednih igrača, ali ovog puta mi bili bolji. Imali ste profesionalce u ekipi. Koliko je ekipa brojila članova? Naša ekipa broji 4 člana, znači u ekipi je po 4 člana. Da kažem samo da su, pored Dule Rajkovića, znači tu bili Žarko Bukumiris, da je bio Gavrilović, naš Gavra, kako ga zovemo, da je bio i takođe Dimitrijević Dragutin Guta, to su standardne ekipa, s tim su samo bili pojačani sa velemojstrom, tako da je to bilo, kažem, veoma uspešno, kao što ste i rekli, na neki način profesionalac, međutim, u pravilima našima i u pravilima republičkim ne postoji, znači, ograničenje da velemojstor ne može da igra, tako da smo mi iskoristili tu priliku i evo još jednom se zahvaljujem gospodinu Rajkoviću što je prihvatio da bude prvo naš član organizacije, drugo što je prihvatio da bude naša ekipa i da igra za nas. Da li su bile neke nagrade za najbolje? Pa jesmo, podelili smo nagrade, odnosno podelili smo pehare, znači dobili su pehare svake ekipa, znači pehar i da samo još dodam da posle završenog turnira smo imali jednu zakusku, znači gde smo se družili, pričali malo, eto da kažem ovako, utiske sa turnira i u jednom lepom ambijentu i lepom druženju smo završili turnir, tako da su i naše komšije iz Velike Plane zadovoljne, a i naši igrači koji su učestvovali. Dobro, to je na neki način uvod u ono što vas očekuje kada je sport i druženja u narednom periodu u pitanju. Tu je ta olimpijada trećeg doba, najpre ta regionalna, a potom i republička. Se polako pripremate? Pa pripremamo se, upravo smo to i razgovarali, da kažem ovako, prema nekim, još nismo definisali datum, ali negde verovatno krajem avgusta, možda 27. avgusta, to je subota, da ćemo držati našu regionalnu olimpijadu Plana, Palanka, Smedereva, ali to moramo da usaglasimo i sa kolegama iz Plane i Smedereva. Verovatno će da bude tako, znači tu ćemo da na tom takmičenju se trudimo da postignemo što bolje rezultate, jer za razliku od ranijih godina, ove godine ta republička olimpijada se organizuje na taj način što će dve ekipe najbolje sa regiona da mogu da učestvuju. Ranije je bilo da možemo da prijavimo po dve ekipe svako udruženje, s tim što smo plaćali deo sredstava za odlazak na olimpijadu. Ovog puta, znači, Republički fond PIO finansira celokupni iznos, znači, za sve takmičare, ali zato mogu samo dve ekipe da učestvuju, tako da je vrlo bitno
koje mesto ćemo da zauzmemo i kako ćemo da se organizujemo. Postoji i neki predlog kolega iz Velike Plane da pravimo zajedničku ekipu, znači regiona, gde bismo uzeli najbolji igrače, znači iz svih naših ekipa, Plane, Palanke i Smedereva. Vidjet ćemo kako će to da bude, morat ćemo da održimo jedan zajednički sastanak i da se dogovorimo o tom. Za ono što vas očekuje. Upravo tako. E sad, da se malo vratimo i na neke druge aktualne teme vezane za opštinske organizacije penzionera. Konkurs za besplatnu rehabilitaciju u banjama je završen. Verujem da su i penzioneri dobili informacije kada će otići u banje, da li već počela realizacija tog boravka u banjama. Imate li možda te informacije? Pa ja imam informaciju da su obaveštenja poslata na kućnu adresu. Da li su svi primili do sada, to ne mogu da kažem, ali znam da su obaveštenja poslata. Znači, neki ljudi su primili i dolazili su kod nas, kontaktirali nas, pitajući kada mogu da idu u banju, kako, šta, informisali se, mi dajemo informaciju što možemo, znači da treba da kontaktiraju banje i da vide sa njima kada imaju slobodne termine ili da sačekaju da ih banja pozove. Za korišćenje nisam siguran, nije nam se niko javio da je već pozvan u banju, ali u svakom slučaju u banjama gde ima manje, znači ljudi, gde je ovako, da kažem, ima mesta, verovatno će da počnu banje da pozivaju, a i sami ljudi ako se jave banji, ako ona trenutno ima mesta, ona je uvek raspoložena da ih primi, znači i tako da mogu da koriste, tako da ja očekujem da će u ovom letnjem periodu do septembra verovatno najveći broj ljudi da iskoristi banje besplatno, a onda će da krene druga tura, da kažemo septembra, može da se očekuje, oni ljudi koji su ispod crte par mesta mogu da se nadaju da ima mogućnosti da će i oni da budu pozvani, zato što odustane. Jedan broj ljudi uvek odustane da od korišćenja i tako da mogu da iskoriste to. E sad, ono što moram da vas pitam, evo i država je omogućila svim građanima pa i penzionerima da koriste i da iskoriste ove besplatne vaučere za letovanje u Srbiji u iznosu od 15.000 dinara. Šta kažu penzioneri? Pa ja moram da kažem da su penzioneri ovako zadovoljni time što je omogućeno ovo sada korišćenje vouchera. Imamo interesovanja, imamo mi penzionera koji dolaze kod nas, raspituju se na koji način, neki čak misle da to može preko nas da se prijavi, međutim ih upućujemo šta treba da pripremimo dokumentacije i da treba da predaju na pošti to. Tako da ima ozbiljnog interesovanja i veoma je pozitivno, da kažem, ovako razmišljanje ljudi o tome što su ti vaučeri bude pušteni u sve. E sad, da se dotaknemo i one teme koje, čini mi se, bolna za sve i za vas, to je nabavka ogreva za narednu grejnu sezonu. Dosta smo govorili o problemu sa ugljem, što se drva tiče, kakva je tu situacija? Pa jeste, kao što ste rekli, to je bolna tema svih nas, da kažem tako, i naše organizacije pogotovo, jer treba da se izbori sa svim problemima koji tu postoje. Ja moram da kažem da prema nekim najavama koje imam, postoji mogućnost, sad je to najnovija neka ovakva informacija, postoji neka mogućnost da bi se Kostolac možda mogao da dobije, da će da neka količina bude odobrena, ali će cena da bude znatno više, znači cena će da bude više nego dvostruko veća nego što je bila do sada u samom rudniku, a to odmah poskupljuje i cenu koja će da bude na tržištu, tako da kažem, ukoliko to bude se ostvarilo stvarno i dođe do toga da Kostolac neku količinu uglja izdvoji za penzionere, mi smo spremni da to prihvatimo, znači da konkurišemo odmah i da obezbedimo tu količinu uglja. Nama bi dovoljno bilo neki 500-600 tona za one ljude koji su upisali ogrev, s tim što bi uvek mogli da prodamo i više ako bi bila veća količina. Znači, to je tako. Na našem ovako organu smo razgovarali i dogovorili da do kraja jula sačekamo još da vidimo kakva će situacija da bude uopšte sa ogrevom, odnosno sa ugljem pogotovo, da onda jednostavno sa ljudima stupimo u kontakt koji su upisivali ogrev i kojima se odbija, moram da kažem, novac za taj ogrev, da stupimo u kontakt sa njima, da vidimo neko ko želi da izvrši neku zamenu za neku drugu vrstu uglja, jer postoji neka alternativa, to je ugalj Dunavac i to je kameni ugalj iz Bosne, znači oni su znatno skuplji, to je ono što je problem i što je komplikovano,
ali ćemo da pokušamo, znači ljudi koji žele da izvrše zamenu, da zamene to, ukoliko ne žele da izvrše zamenu, vratit ćemo novac koji je odbijen ljudima da bi mogli da se snalaze i da obezbede na drugi način. Problem je isto veliki sa drvima, znači ni drva nema i ono što bi moglo da bude, i to je znatno skuplje od onoga što je bilo, mi smo ovaj drva upisivali po 6.000, onda je bilo 6.500, pa do 7.000, nešto je isporučeno, ali je ostalo nešto neisporučeno, ali oni ljudi koji bi hteli da nabave drva sada da se jave, mislim da nemamo nikakve šanse, jer jednostavno nema ponude drva na tržištu trenutno, znači nema ponude, a ono što ima ponude, moram da kažem ovakvu informaciju, neko koju sam juče ja čuo, da u Beogradu se prodaje za 18.000 metar, što je stvarno izuzetno velika cena i ne znam stvarno kuda ovo vodi. Vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Naravno, tu smo da zajedno informišemo najstarije vezano za nabavku ogreva, ali i o drugim temama. Pa leto, jel putujete? Jel je realizovano ono što je bilo planirano? Pa mi putujemo, putovali smo na neke destinacije. Zadnja destinacija koje smo trebali da putujemo što smo najavljivali je, u našem da, programu. To je da? Putovanje za Šabac, znači tamo bismo obišli još neke tu destinacije pored u okolini Šapca. Međutim, nismo realizovali to putovanje, da li zbog velike toplote ili nečeg drugog, nisam siguran, znači ljudi se nisu javili u nekom većem broju, tako da smo imali 37 prijavljenih od 55 koliko inače autobus prima. E, sa tim iznosom nismo mogli da pokrijemo znači cenu autobusa, tako da smo odustali od tog puta. I meni je žao, to je jedna od retkih situacija kad se odustaje, međutim trebalo je prilično velika svota da se doplati, da kažem tako, to bi morala organizacija da podnese. U ovom trenutku nismo bili u mogućnosti da to uradimo. Mi ponekad to činimo, znači doplatimo nešto ako ima tu neke razlike, ali ovo je bila ozbiljna razlika koju stvarno organizacija nije mogla, da kažem, da podnese. Tako da je se odustalo od tog puta, a prvi sledeći put koji imamo je put za Lisine, vodopad tamo, to je u stvari manastir Manasija, to je Resorska pećina uz put, da kažem, ali Lisine su jedan izuzetak, da kažem, svi govore o tome i očekuju, upravo tako. Tako da uvek ima interesovanje i ja verujem da će taj put da bude realizovan, a onda ćemo tamo kasnije od kraja avgusta, septembra početi, znači intenzivnije da putujemo, imamo plan putovanja i nadam se da će sve to da bude realizovan. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa i sa nama podeli informacije za opštinske organizacije penzionera. Eto, zajedno informišemo građane o onome što se dešava. Pa mi smo tu da informišemo građane u svakom trenutku kao organizacije i nadam se da će građani da budu zadovoljni onim što ih informišemo. Ono što im govorim, moram da kažem da je to stvarno ono što je i prava istina.